Možda ćeš jednoga dana odoleti vremenu koje nas razdvaja i zaustaviti sve u nekom lepenskom oblutku da pripoveda istoriju naših večeri između prvog slova u trouglu kosmičke moći i spiralnog bila naroda koji još traga za korenima. Dragi gledalci, dobar dan i dobrodošli u ovo poslednje izdanje za ovu godinu, poslednje izdanje emisije Oslobađanje istorije. Ja ću odmah na početku zabaciti jedan shuriken, a to je oružje japanskih ninđi koje ne ubija, ali u trenutku onesposobljava agresora. A zašto ću to uraditi na samom početku emisije? Pa zato što danas u studiju imam jednog pravog pravcatog ninđu. Naš ninđa koji će biti gost i koji će govoriti o svom putu ne samo ovih čuvenih istočnjačkih veština, već i još mnogo čemu drugom, je Mirko Ostojić. Mirko Ostojić, profesor, doktor, čovjek koji je završio elektrotehnički fakultet, koji je bio na smeru biofizike i koji je 2009. ako sam u pravu, a ti ćeš me Mirko ispraviti, dobio najviše zvanje 15. dan, je li tako? 15. dan ninđe. I dakle ja, evo, pozdravljam u studiju jednog pravog pravcatog ninđu, profesora doktora Mirka Ostojića. Mirko, dobar dan i dobrodošao u Oslobađanje istorije. Dobar dan, bolje vas našao. Srećni praznici i mira ovih dana kada se spremamo za najluđu noć. Da, da. Vidi, ja ne znam odakle da krenem kada si ti u pitanju. Da li da pođemo možda od tog jednog opredeljenja, elektrotehnika, pa težak fakultet, pa biofizika, relativno nepopularan smer, da kažemo. A onda sva ta opredeljenost za istočnjačke veštine, mudrosti i sve ostalo i konačno jedan neverovatan, rekla bih, rezultat ili nešto što je rezultiralo tvojim pisanjem knjige Umeće disanja, knjige koja je apsolutni bestseller kada je u pitanju ova tema, ovo polje. Odakle da krenemo? Ajde možda od kraja. Zašto da ne? Zašto da ne? Ajde da kažemo odmah i na početku. Dakle, šta je knjiga Umeće disanja? Pa u najkraćem, znači mi imamo sad već godinu dana skoro od kada je knjiga zvanično promovisana u izdanju Kuće Pešić i sinovi. I naravno imamo jako lepa iskustva, a ona predstavlja fuziju, slobodno mogu tako da kažem, moje dve karijere, gde sam, bar se nadam, bar pomalo uspešan. I odatle bi mogli da krenemo na bilo koju stranu, pa nekoliko krugova da prođemo, ili kako to sad se ovo svi znaju za DNK, RNK, znači da napravimo jedan helix, pa malo da se penjemo, znate. I znači u kom god smeru krenemo, nekoliko krugova, znači ja sam jako zadovoljan posle godinu dana u kom smeru moja karijera dalje ide. Ona je trebala da bude i ima tačno 11 poglavlja knjiga, 10 poglavlja su fuzija dosadašnjeg rada u procesu respiracije, procesu disanja i knjiga, eto tako naziv ima, znači Umeće disanja. Ona je možda 60-70% teoretska i 40% praktična i ja nikada više ne želim da se bavim bilo kojom naukom koja ne bi mogla da bude odmah direktno praktična. Tako da ona ima i praktičnu notu, ali praktične stvari tek treba da uslede. Tako da ona ima izuzetan uspeh u mom kontekstu doživjela za mene, znači imam punu satisfakciju, znači od eksperata i od ljudi koji su korisnici,
ali i kao jedna odskočna daska za dalji, znači, naučno-istraživački rad koji je, pored veštine koja je moja večna ljubav i bavljanje sobom, znači, naučno-istraživački rad je moj fokus i rad sa studentima. Otvorio se u međuvremenu odličan jedan put da se izvrše jedna grandiozna, čak smijem reći, upotrebi takvu reč, istraživanja na živim ljudima, gde direktno učestvuju moj sada novi fakultet, znači za sport, državni fakultet. To je DIF, takozvani DIF, jel' tako? Jeste, jeste, i definitivno tu ne mogu nikada zaobiđem jednog od recenzenata moje knjige, znači profesora Đorđa Stefanovića, šefa katedre za atletiku i kondiciju. Imamo izvanredan odziv studenata svih generacija i postdiplomaca koji će učestvovati u jednom istraživanju koga su Rusi delimično uradili, naravno sa aparaturom koja je bila pre negde 50 godina i jednim softverskim rešenjima koje sam ja razvio od kada sam stupio 94. godine na postdiplomske studije na tehnički fakultet, kasnije ih razvio u Australiji na Kraljevskom univerzitetu tehnologije RMIT u Melbourneu, opet pod našim jednom najvećim možda naučnikom koja je sada profesor emeritus u penziji, profesorka Irena Ćosić, jedna izuzetna ličnost, i smo imali jednu baš onako bogatu laboratoriju i ja se, znači, od pre negde, možemo reći 2011. 2012. godine, isključivo bavim naukom respiracije iz prostog razloga, nešto nije bila interesantna nauka istraživanja mozga, kojim sam ja skoro 20 godina se bavio, i bavljenjem tih signala i brojnih drugih faktora, nego zbog praktičnosti. Znači, u nauci respiracije ona je prikazana, i to je knjiga naravno naglasila, ona je dosta podcenjena u današnjoj nauci sa svih strana, ne bez razloga možda, zato što je tematika veoma delikatna. Traži dosta znanja, dosta samoodricanja i definitivno je multidisciplinarna. A nauka današnjice jedina može da traži pomake u multidisciplinarnosti. Tako je, tako je. To apsolutno delim sa tobom. Dakle, htela sam jednu drugu stvar da te pitam. Kaži mi, molim te, s obzirom da živimo u jednom turbulentnom vremenu, u jednom vremenu koje je sa svih strana zagađeno, zašto je upravo u takvom vremenu neophodno da imamo jednu svest o tome kako dišemo? Jer ti ovde u ovoj knjizi, osim svoje teoretskog znanja, daješ ljudima i neke praktične savete, i to je ono što, čini mi se, veliki broj čitalaca ove knjige i traži, da se u tako nešto uputi, jer to je nešto što ne mogu naći na drugim mestima. Dakle, šta ti je ovde praktično, ne moraš naravno pričati sada, znam da možeš da ujutru da pričaš o ovoj temi, ali kaži mi nekoliko stvari koje su jako bitne u ovom trenutku za vreme i mesto na kome živimo, šta je to što je neophodno da znamo kako treba da dišemo pravilno? Da, ja sam u međuvremenu, znači od kada je knjiga izašla, dobio jako lepu podršku od nekoliko eminentnih kuća ovde, od manjih nezavisnih medija koji su meni uvek interesantni, jer ključna reč je uvek u svemu istina. Znači, mene interesuje istina i idem tim putem beskompromisno, ali i do najveće kuće, znači, koje su ovde imaju medijske, znači dobio sam podršku i sa tih strana i oni su meni pomogli da održim taj kontakt, da kažem, sa običnim, normalnim čovekom. I da razvijemo, da kažemo, jedan rečnik, žargon koji će zaista svakom biti prihvatljiv. Pa u tom kontekstu, eto, mi imamo ovde vodu, tečnost. Imamo, znači, što se tiče disanja, bi slobodno mogli da uključimo tu jednu treću floskulu. Znači, ako hoćete dobro da živite, to svako zna, nemojte da jedete puno, jedite pomalo. Nemojte ni previše, svakako ne previše, ali bolje jedite manje nego čak ni onako da se zasitite. To je praksa pokazala. Pogotovo u odraslom dobu. Deca manje više mogu da jedu koliko hoće, dok jedu kvalitetnu zdravu hranu. Isto tako za piće. Pijte pomalo. Čak naš Tesla, koga mi, hvala Bogu, ima veliku ekspanziju i njegov rad i život i tako dalje, i on kaže, alkohol je dobar. Naravno, u malim količinama. I zaista je tako. Dobar pravi alkohol u malim količinama, daleko toga da preporučujem bilo kakve psihoaktivne supstance i tako dalje, ali je zaista dobar. Isto tako i voda. Evo, vodu koju vidite, znači, ako je pijete previše, i ona je štetna. Čak može da bude toksična i smrtonosna za nas. Stvarno? Apsolutno. Mirko, ali nama stalno govore, pijte, ne znam, 5 litara, 7 litara.
7 litara vode dnevno. Nikako. Znači, bilo koji stručnjak, znači koji sedne pravi, ozbiljan stručnjak fiziologije, patofiziologije, moj dobar prijatelj koji isto učestvovao na ovoj knjizi, sada je postao i profesor na medicinskom fakultetu, Drago Đorđević, patofiziolog će vam to lepo objasniti kako isto možete poremetiti prvo balans, pH balans organizma, odnosno bubrega, rasporljivost substanci, poremetite onda čitavu gamu stvari, znači sa prevelikim unošenjem tečnosti, najobičnije benigne vode, možete praktično napraviti smrtonosno stanje, sebi izgleda neverovatno, ali tako je. Da, a koja bi onda to količina vode bila koju dnevno treba da... Naravno, sad to je već sad... Individualno. To je sad individualna stvar i zavisi od doba i tako dalje, i od navika, od količine rada koji se radi. Ali kažem, ne treba ni preterivati sa tečnošću i recimo tu je izvanredno opisano odgovor na to pitanje, ljudi koji to mnogo bolje znaju nego ja koristim isto te stvari, to je makrobiotičar. Makrobiotičari jako dobro znaju o štetnom dejstvu preterane upotrebe, recimo, vode. Ista stvar je kod disanja i to je ono što je kontekst. Znači, malo jedite, malo pite i malo dišite. Malo dišite. To je ključna stvar i ja sam to spremio tako jednu floskulu za... svuda, znači jednostavno samo je izašlo u komunikaciji sa raznim medijima, sa ljudima različitog predznanja, jer naravno ako je razgovaram sa lekarima na medicinskom fakultetu ili na medicinskoj akademiji, gde isto imamo jako lepu podršku svih ovih godina, jedan je razgovor i potpuno tematika je naravno jedne vrste sa mojim matičnim fakultetom, elektrotehničkim fakultetom, imamo tu problematiku oko analize signala i tako dalje, a već na fakultetu za sport to je neka treća priča, ali smatram da ne postoji previše komplikovana tematika, samo postoji loš predavač, odnosno onaj koji to objašnjava. Tako da zaista stojim iza toga 100%, umereno jedite, umereno pite i malo dišite. To je za ovo. E sad, elaborat toga, baza toga je recimo data, što je vrlo čudna tematika, možda vi ste čitali, naravno pogledali ste, to znači peto poglavlje se bavi evolucijom gasova na planeti Zemlje. I da isključimo u ovom trenutku bilo kakve teorije zavere, da smo mi došli možda sa druge planete, da smo posejani dalje, što mislim da jesmo, ali da nema veze. Sadržaj glavnih kompozita vazduha, a to su pre svega kiseonik i ugljen dioksid, na Zemlji se promenio u poslednjih 500 miliona godina od kada su neka prva pluća razvijena. I bitno se promenio i naše ćelijsko okruženje pokušava svim silama da održi upravo takvo stanje kompozita u atmosferi kao što je bilo tada, a spolja se drastično promenila koncentracija ugljen dioksida i kiseonika. I onda je neverovatna stvar, znači mi zaista moramo da učimo da dišemo. Neki ljudi svesno dišu pravilno. Ali mi moramo da se naučimo da dišemo da bismo znali šta je za nas najbolje. I tu kao jedan od bitnih pokazatelja koji je veoma poznat, inače na zapadu i naravno u Rusiji, odakle metoda, najpoznatija metoda disanja, Butejko metoda potekla, znaju i danas isto kad imate reč Google koja je, biti ime je nešto, a postati glagol je nešto, pa ga možda izguglate sad, lako ćete naći o pojmu hiperventilacije. Hiperventilacija je ogroman, surov, i veliki neprijatelj svakom čoveku. Hiperventilacioni sindrom. Ja nisam želeo previše da se zadržim na njemu, ali i tekako, Boga mi, ima možda i 50-60 strana u mojoj knjizi o tome koliko je hiperventilacioni sindrom štetan i koji je u stvari glavni okidač za našu glavnu genetsku slabost. Tako da čovek ako je sklon kanceru, ako hiperventilira, a to znači previše diše, pričam veoma uprošćeno, u miru, pogotovo u snu, bit će mu okidač za kancer. Ako ima bubrežnu insuficijenciju i tako dalje u genetskom svom kodu, to će mu biti. Ako ima problem sa nervnim sistemom, to možda bude za čitavu gamu neuroloških oboljenja, epilepsiju. Vi imate samo, recimo, kod epilepsije, konkretno, pošto sam ja radio na takvoj klinici godinama, vi svega 20% epilepsija vidite. A radi se čitava gama veoma skupih analiza koji potrebuju veoma dobre neurologe, dobre radiologije, veoma skupocenu opremu od CAT skenera, magnetne rezonance, suptilnih, manje ili više suptilnih EEG aparata koje mi danas koristimo isto u našim istraživanjima, baš vezano za disanje i nećete verovati, 80% slučajeva ništa se ne otkrije. Čovjek ima problem,
pada, gubi svest, šta ćete gore od toga, a vi nemate rešenje. Drugi saradnik moj, znači koji je naš najviše rangirani, a bio je na promociji knjige, znači profesor Branislav Milovanović, ovih dana je baš da on je znači, naš, ja mislim, jedini sada član Evropske akademije nauka i umetnosti u Salzburgu, koji se bavi jednom veoma specifičnom disciplinom i lider je u svetu, to je neurokardiologija, upravo ovaj podatak kaže. Pre neki dan na glavnoj televiziji, našoj nacionalnoj, i 80% gubitaka svesti vi ne možete da utvrdite. Znači, veza srca postoji, ali direktna veza sa disanjem. Tako da ja hrabro tvrdim da bar 40%, znači gubitaka svesti nedokazanih bilo kojom metodom kada odete kod lekara, leže u stvari uzrok u disanju i u tom hiperventilacionom sindromu. Zato je izuzetno važno da svi naučimo osnove pravilnog disanja. A Mirko, koje su osnove pravilnog disanja, da kažemo, rečeno u par rečenica? Rekao si na početku, nemojte disati previše. Da. Šta to znači? Da. Ako je neko navikao, ako je neko stekao tu urođenost da diše na taj način, kako on sad to može da promeni? Vežbom? Apsolutno, ako je neophodno, ali kažem, zbog ovog razloga mi moramo da učimo da dišemo, jer ne možemo da dišemo kako hoćemo. Apsurdno je gde možemo da dišemo kako hoćemo. Recimo, naša monaška tradicija. Imaju kelije ili čak u dubokim pećinama. Na Hilandaru, tačno pećinu unutra dublje. Tu je koncentracija ugljen dioksida mnogo viša nego u ovom slobodnoj atmosferi. I ta koncentracija, manje koncentracija kiseonika, mnogo više liči na ono što su naša praplućja imala, znači okolnosti, i recimo tu možete dišete kako hoćete. I tu je zaista mnogo lakše biti sa sobom i tu čovjek može da bude svoj. Recimo u kelijama koje su specijalno dizajnirane gde nije velika ventilacija ili u dubljim pećinama. Isto tako na velikim visinama. Dobro. Znači, logično je očekivati da na nultoj nadmorskoj visini, gde su obično reke velike, gde je more, gde je mnogo, je blaža klima, ljudi duže žive, a ljudi duže žive upravo na planinama, to visokim planinama, što je neverovatno, a direktna jedina korelacija je upravo disanje, odnosno, opet kažem, stručno, znači, reč je o hiperventilaciji. Uglavnom, tri su temelja pravilnog disanja i tu nema mnogo dvojbe. Disanje na nos, opušteni izdah i disanje, ako možemo što manje. U miru. Govorim u miru. Kada čovjek diše pravilno? Svaki čovjek u principu diše pravilno kada radi. Tako da, ako pogledate korelaciju, najsrećniji, pazite, i najsrećniji i najzdraviji ljudi su ljudi koji pomalo rade. Aktivni su fizički veći deo budnog vremena. Su najsrećniji. I vi isto. Evo, mi danas sedentarnim životom previše smo opterećeni, sedimo, manje se krećemo, mnogo manje se stvari krećemo. Čim izađemo, nema veze ko ste, šta ste, čim izađemo u šumicu, odemo negde na plac, nešto ratkamo i tako dalje, potpuno sve nestaje. To je dokaz isto jedan, znači u tom trenutku mi zbog fizičkog rada dopunjujemo te depoje ugljen dioksida i tu čovek u principu može da diše kako hoće, malte ne. Normalno pri ekstremnim naporima ne možete da izađete toliko dugo, ali u principu i tu ne možete da dišete pogrešno. Tako da, naš problem je mir, a pogotovo san. I da bi sad, zašto ulazim u multidisciplinarnost, da bi zaista naučili da dišemo, mi moramo, ako dišemo pogrešno, a to su recimo obrazac, imate, svako ima u kući astmatičara, ili blizu sebe nekog astmatičara. To su ljudi koji dišu duboko, šumno, znači ne mogu da izdahnu spontano. I oni su ušli u takozvano nezdravo kvantno stanje. Iz tog stanja nije lako izvući tu osobu, znate. I to je obrazac kako ne treba disati. S druge strane, imate savršen obrazac disanja. Ja sam ga nekoliko puta naveo i ne mogu nikada ga navedem. Možda bi čak bilo lepše da bude ovo na naslovnoj strani knjige, a to je mila beba koja spava i koju vi, svako se kao roditelj ili deda, baka, uplašio da li to dete diše, da li to dete živo. A to je upravo savršeni obrazac disanja. Znači, pravo disanje je nevidljivo disanje. Ali da bi se došlo do nevidljivog disanja, vi morate da pripremite vaš organizam, da pripremite međućelijsku sredinu, da bude zasićena i kiseonikom i ugljen dioksidom u dovoljno dugom vremenskom periodu i onda zaista možete da dišete veoma malo. I to je savršeno disanje.
ništa daleko. Znači, sve prave stvari su jednostavne, ja stojim iza toga, tako da ova knjiga i ovaj naš rad, koji ste vi i vaša kuća pomogli dosta, dali su nam mogućnost da se dalje priča usavršava i da je istina izađe na videlo, što nam je tako svima cilj. Da, ja sam bila prosto, moram da priznam, iznenađena koliko je bilo veliko interesovanje i za promociju ove knjige sa naslovom Umeće disanja. Uvek sam se pitala, pa dobro, da li je moguće da ima toliko ljudi koji se ne osjećaju dobro i ljudi koji žele da čuju nešto na temu tih svojih stanja i tako dalje. I zaista se to potvrdilo kada smo pravili promociju. Sećam se da je to bilo nevjerojatno puno i publike i uopšte veliko je interesovanje, što samo govori naravno u prilog ne samo toga da je tvoja knjiga dobra, nego toga da ima jako puno ljudi koji zaista treba da se ovim veštinama nauče, a ti si zapravo u ovoj knjizi, kako navodiš, primenio jednu čuvenu rusku metodu, jel tako? Metodu ruskih naučnika. Ajde mi nešto o tome reci. Da. Znači, moj cilj prvenstveno uopšte nije bila knjiga da ja napišem. Uskoro će 50. godina. Ja se osjećam dosta mlad i pun energije. Zahvaljujući ovom što radim, osjećam se dosta dobro. I ja sam metodu radio zbog sebe, da se razumemo. Ja se nisam osjećao dobro, iako sam vodio deklarativno veoma kvalitetan život, sportski, kvalitetno se hranio, radio na sebi, bio sam loš. Upravo sam disao suprotno od ovoga što sad sam vam kazao, a to je bio sam u konstantnoj hiperventilaciji. I Boga mi jedan duži niz godina se osjećao jako loše. Dok se nisam susreo sa Buteiko metodom, bilo je jako loše. Kako sam početo da primenjujem, odmah je postalo mnogo bolje. Naravno, Buteiko metoda je najkvalitetnija metoda disanja koja postoji na planeti u ovom trenutku, koja daleko toga da je završna reč stavljena, ona se i dalje razvija i moj doprinos je upravo 600 poglavlja gde sam ja uspeo da povežem, nadam se uspešno, za sada kritike su pozitivne, način, obrazac disanja i mišićnu aktivnost, odnosno mišićnu aktivnost disajnog centra prema ostalim mišićima, i to je, znači, iza toga stoje veoma robusne, i tako se zove, znači, respiraciona jednačina koju sam ja izveo, znači, po prvi put, i mislim da su odlični odzivi naučnoj javnosti, imali smo nekoliko jako ozbiljnih konferencija ovde i u inostranstvu, i nema niko ništa da kaže loše. E sad, koliko su razumeli, to je pitanje, ali moji samo saradnici koji su bili na ovoj knjizi su stvarno eminentni naučnici iz svih relevantnih oblasti. U čemu je specifičnost Buteiko metode? Pa upravo što sam vam kazao. Znači, manje disanja, disanje na nos i specijalni trening. Znači, da biste održali pravilno disanje, znači, odnosno da biste, postoji jedno loše stanje i nekoliko manje loših stanja. Onda postoji, da kažemo, neutralno stanje ispod kog običan čovjek danas se definitivno nalazi. Tako da, po našim istraživanjima, tu postoji nekoliko kontrolnih parametara i zaista taj kontrolni parametar je veoma važna stvar koju mi sad dalje istražujemo, a taj kontrolnu pauzu, kako je patentirao dr. Buteiko 72. godine u Rusiji, mi dalje unapređujemo i način dijagnostike, jer vi u medicini uopšte nemate način direktne mere ugljen dioksida koji je glavni parametar, kontrolni parametar disanja, vi ne možete da ga izmerite uopšte. I ako bi čak i mogli, meri se indirektno preko koncentracije kiseonika, ali vi ne znate da li su vaše ćelije zasićene ili nisu. Znači, ne znate u jednom trenutku. A postoji veoma jednostavna, besplatna metoda kojom to može da se utvrdi, i mi sad idemo dalje k tome da se čak i aparatima određenim može taj fenomen iskoristiti i da vidimo zaista da li je nama sistem zasićen ili nije kiseonikom. A brojni su, znači, ja sam ne mogu da naslutim u kom smeru sve ovo može da nas odvede, i mnogo generacija unapred. Mirko, ti si, znači, neko ko je stručnjak za disanje. A samo moram da vas prekinem. Jer mogu tako da kažem? Možda, samo moram nešto drugo da dodam uz ovo što je bilo veoma važno. Znači, ja sam pomogao sebi, a želeo sam na jednom mestu da sublimiram.
sve što je iole bitno za problematiku disanja. O čemu se radi? Znači, imamo naravno fiziologija, medicina mnogo zna o disanju. Nažalost, njihov fokus su pacijenti, bolesni ljudi koji su već, ajde kažemo, uličnim žargonom, debelo zaribali. Ali šta običan čovjek? Znači, običan čovjek najviše zna o disanju upravo iz joge, na primjer. Nešto malo manje iz qigonga, neko malo ko se bavi ajurvedom, znači raznim disciplinama iz monaške tradicije, naše ili neke druge religije, znači ima nekih naznaka o disanju. Ali kad recimo u jogi slušate o disanju, pa onda čujete profesionalca, pa čujete čak iz dve različite škole joge, kaže aha, diši duboko, pa zadrži vazduh, pa izdahni, ljudi su pogubljeni. Znači, totalno je, nije nigde bilo konzistentnosti o tom. Tako da je moja knjiga bila zamišljena kao moj lični dnevnik u početku, gde će se sublimirati sve stvari iz svih relevantnih disciplina. Znači, eto vidite, disanje na visini. Recimo, jedna veoma važna karika u razumevanju problematike disanje je hibernacija životinje. Recimo, slepi miš koji može da mi preko nekoliko stotina otkucaja u minuti srca, on uđe u hibernaciju, otekne mu slezina, visi, 1 do 2 otkucaja ima u minuti. Naravno, disanje padne na hiljaditi deo. Kako može da diše jednom, udahne malo s onih svojih 100 kilograma, udahne jednom, prođe 2-3 minuta i on diše, a vrlo je sličan nama. I tako dalje, i tako dalje. Tako da na prvom mestu bila je ideja da se sublimira sve da bi se došlo do istine, razumete. A Buteiko metoda je jedna, ali najbolja metoda što se tiče disanja. Inače, u jogi vi imate neverovatne istine, koje nepobitne istine, koje su polustručni i nestručni ljudi, a poluznanje, znamo dobro, naša floskula je najopasnije, su počeli da izvitoperavaju tradicionalnu jogu i da, eto, da vežbaju, znate. Da. Zašto bi vežbali? Zašto bi vežbali nešto što nije dobro? Ova stvar i dosadašnje istraživanja koje su napravljena omogućavaju da mi potvrdimo naučno ovo može, ovo je neutralno i ovo je opasno. A većina stvari su disanje su opasne. I zato, ako ne znate, ja kažem, disanje na nos, spontan izdah je nešto što je sigurno što će da dovede, što ne može da bude štetno. Da, u ovoj eri kada je ponuda, da tako kažemo, neverovatno velika, jel tako, i svi nude nešto svoje, neke svoje metode, neke svoje veštine i tako dalje, običnom čoveku je vrlo teško da se u takvom jednom izboru, ogromnom izboru i snađe, jel tako, i on ne zna kome može sada da veruje, u koga treba da sumnja, koga treba da prihvata sa podozrenjem i tako dalje. Znači, evo konačno, rekla bih, jedne knjige koja u svo dužno poštovanje je preispitala sve te različite metode do sadašnje i dala jedan sublimat tih rezultata do kojih je došla, a da je disanje u pitanju. I ti ovde zaista imaš naše neverovatne stručnjake koji su ovu knjigu ocenjivali, koji stoje takođe kao recenzenti iza ove knjige. I kažem još jednom, bilo je neverovatno interesovanje publike, čitalaca, koje traje i dalje, jel tako, knjiga i dalje u prodaji. Međutim, hajde malo da odemo od disanja na ove stvari koje pretpostavljam da će naše gledaoce takođe da interesuju, kao i ovo što sam najavila na samom početku emisije, a to je, ti si ninđa, znači kada se rodilo i kako se rodilo? Bio si student elektrotehnike, studirao si biofiziku. Znači, kako se rodila ideja da uđeš u ovu veštinu? I ti si neko koji je nosilac 15. dana, jel tako? Znači, najvišeg ranga. Ti si non stop, kad god te zovem, ti si sad u Londonu, sad si u Parizu, u Nici, ideš u Australiju, stalno negde zuviš u smislu ovoga, ninđe. Kaži, molim te, kako se rodila ta ljubav? Znam da su ti instruktori bili neki veoma famozni ljudi. Neću sada da otkrivam ovde ko... Nije problem. Nije problem. Ajde da pričamo malo o tome. Istina
boli samo, znate, kada je nešto protiv nas, ali ja mislim da je istina uvek najbolja opcija. Šta znači biti ninja? Šta znači biti ninja? Šta je ninja, kažem? Pa vidite, znači sad dolazite, došli ste, ajde, potrebujemo drugu trend, došli ste u Meku, mislim, sad ćemo da pričamo za pravog muslimana. Znači, pa ja sam, znači, direktno u ninđucu, veštini, koju podučava, pa sigurno najveća figura borilačkih veština zadnjih 30 godina, 40, dr. Masaki Hatsumi u Japanu, od 88. godine. Ninđucu, kad bi se prevelo na srpski, značilo bi u principu veština prilagođena čoveku. A pošto ima jako puno kontroverzi o ninđama, me se opet, kažem, interesuje istina, a dolaze novi članovi, dolaze novi ljudi i veština je fenomenalna. Ko hoće da zaista radi, ko hoće da vežba, ko hoće da se savrši, da nauči da bar osnove samoodbrane koji su veoma efikasni, a živim u takvom dobu da je to zaista više nego neophodno. Ja bih mogao da stavim Slobodanku i Slobodana u principu na naš sajt ili tako na našu knjigu, neku ja imam jako dobar materijal, jedan koji spremam već duže vremena, da će se bude o principi pa ćemo razgovarati o tome. Izdavanju te knjige, to malo duže već stoji na ledu. Vrlo interesantna tematika vezana za borilačke veštine. Uglavnom, Slobodan i Slobodanka bi trebali da budu figure. Zašto? Pa zato što je govor najviša kognitivna sposobnost čoveka. I moj bazni institut je Institut za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora. Tako da ja mnogo volim govor i tek kad sam završio fakultet, ovaj elektrotehnički, javila se velika ljubav prema jezicima. I evo sad lepo učim francuski, to mi je sedmi jezik. Uvek učim neki jezik i to me zaista ispunjava. Ali naučiti govoriti sa čovekom koji priča isti jezik, to je veoma teško. Zato često majka s ćerkom se ne razume, uvijek priča isti jezik, muž sa ženom i tako dalje i tako dalje, otac sa sinom. Znači, nije baš tako lako. Tako da nomenklaturu jezika treba uspostaviti i to isto važi za ninđucu. Kao jedan vrh piramide borilačkih veština, koji naravno po zakonu yin-yanga, uzbrdice, nizbrdice, on može da ode u svoju suprotnost. I mi imamo, znači, kroz istoriju da su ninđe često ne baš tako slatki, su čak vrlo prljavi i jednostavno, eto, nešto, ništa pozitivno. A ovo kako ih prikazuju u filmovima, Mirko? Pa upravo to kažem. Znači, najčešće je to negativan prik. A ja kažem Slobodan i Slobodanka. Zašto? To što je ninđucu nastao, on je pravi ninđucu koji ima veoma dugu tradiciju, tačno se zna gde, ko, kada i kako. Počeše Daisuke Nishine, 900. godina u Japanu, koji kasnije jedan od velikih ninđi je pomogao da se uspostavi japanska carevina. Pomogao je prvom japanskom caru da se Japan postane ujedinjena teritorija i da bude, kažemo, na kraju krajeva mir. I Meiji era, doba mira, velikog mira u Japanu je opet započeo sa nekoliko istorijskih figura koje su bile ninđe. Ali ninđucu je nastao iz potrebe za slobodom. Kako? Pa ljudi su živjeli u izolaciji. Nisu imali pravo da imaju oružje, nisu imali pravo da dođu, ajde, vladine trupe nije problem, ali dođu razbojnici. Popale, pohapse, siluju, naprave svašta. I onda su ljudi alternativne metode nalazili da se spasu. Ja sam nekoliko godina radio saradnju sa našom elitnom specijalnom jedinicom i policijskom. I vi imate veliki problem, recimo, u policiji, prekoračenje nužne odbrane i odgovornosti. A tim ljudima uopšte nije lako. On je stalno, kako bi rekli vaći Englezi, na alertu. I vrlo je lako skliznuti. I sad, da li će tamo neke to... Zamislite sad čoveka koji je častan policajac, pa on je, kaže, prekoračio dužnost. A on ne zna da li je onaj potekao pištolj ili je uzeo da izvuče papir. Ali pre 7 dana je možda njegov kolega poginuo tako. Jer nije brzo reagovao. I onda sam ja sa velikim zadovoljstvom i dan danas, pošto radim privatno samo to, sa uvek po nekog policajica ili radnika neke službe, alternativnim metodama ga učim kako da može sebe da zaštiti. A to su upravo ninđucu, da kažemo, fazoni, ali nisu fazoni, nego veoma pametne stvari koje su se vekovima razvijale i prečistile. Tako da, ninđucu je zov za slobodom i rečeno, eto, opet nekim vojnim rečnikom, sub specijalne jedinice.
Dobro, a ovo što ja držim u ruci, to si mi rekao da ne služi da nekoga usmrti, već da agresora onesposobi, što je opet u skladu sa tom jednom filozofijom, da tako kažemo, ninđe, a to je pre svega sloboda. Tako je. Znači, nosioci tradicije ninđucu uopšte nisu ljudi koji su ratnici. Deklarisani bili. Jer prvo, ko je mogao da piše 1000 godina, da prepisuje skrolove takozvane, da prenosi, da nađe uopšte taj materijal, da ga sačuva, ko je mogao da bude toliko pismen na kraju krajeva, da govori nekoliko jezika. Znači, to su bili putujući Jamabuši sveštenici. Znači, sveštenici Šinto religije koji su bili veoma uvek neagresivni ljudi, ali su postavili takva znanja da je to apsolutno neverovatno. I mislim da danas nijedan čovjek po fizičkim performansama ne može da se poredi sa tim ljudima iz tog vremena, ali oni su bili neagresivni, ali su postavili velika znanja. I naravno mogli su od drumskih planinskih razbojnika da se odbranu u bilo kom trenutku, poznali su medicinu uvek, bili su pismeni i opet, znači, caru ide carevo. Znači, ova znanja nisu mogli da imaju obični ljudi. Naravno da su mnogi ratnici bili obučeni tome, ali ona vrhunska znanja uvijek su imali ljudi koji su, mi imamo, znači, tu liniju. Naš sadašnji Soke, dr. Masaki Hatsumi, 34. nasljednik toga, i kuriozitetno je da su svi dugo živali. Znači, ako je prvi bio 916. godine, znači, je prošlo 1100 godina, računajte koliko je svaki Soke bio Soke. Znači, minimum 35-40 godina. Svi su dugo živali. Znate. I to su neverovatni ljudi. Apsolutno neverovatni ljudi. Ja se naravno ne stidim da kažem. Sam počeo ovde da se bavim ninđucom kod Dušana Pavlovića 88. godine. Zahvaljujući njemu, posle 2 godine sam upoznao pravca tog ninđu. Dušan je bio interesantna osoba, ali jednog nižeg ranga, bez uvrede ikakve. Moše Kastila, koji je Izraelac, a opet posle, zahvaljujući njemu, sam upoznao njegovog učitelja, koji je bio pukovnik Mosada u tom trenutku, majstora Dora Namona, Izraelca. I onda čitavu plejadu velikih, velikih majstora veštine, tako da ovom veštinom se bave elitne službe, znači FBI, definitivno, američka tajna služba, SAS, južnoafrička služba, nemačka služba, svi koji su mogli, oni su birali. Naravno, postoji priličan animozitet između ljudi u različitim borilačkim veštinama, i onda kažete, majstor Aikido, ne, ja sam, moji su najbolji, judo, ja sam, sad je MMA popularan, ne, mi smo najbolji. Što se tiče efikasnosti u bliskoj antiteroristčkoj borbi, definitivno najatraktivnija figura na planeti je dr. Masaki Hatsumi, ali nema potrebe da se nešto raspravljamo, svako ima svog draži. Ja imam jako puno prijatelja iz svih borilačkih veština i uvek kad god mogu pozdravim prijatelje moje iz Balkan Budo Federacije, gde su okupljeni majstori minimalno 5. dana iz svih praktično veština. To je sad planetarna organizacija koja formalno nije nigde zavedena, ali već preko 10 godina radimo i izvanredni odnosi se gaje. I prave borilačke veštine treba da idu ka korenu mog imena, znači to je mir. I da, ja to uvek propagiram. Ne nosiš ti badava ime Mirko. Htela sam da skrenemo pažnju još našim gledaocima na brojne istočnjačke veštine, ne samo Japana, nego i Indije, na vedsku tradiciju, jel tako, pominjali smo jogu i slično. Znači, sve ono odakle si ti na neki način crpeo svoju inspiraciju i uzimao znanja, naravno, kako bi došao do ovog nivoa danas i kako bi na kraju krajeva napisao i ovu knjigu. Ali mene sada zanima, recimo, da li si ti, pomenulo si malo pre monaški život kada je u kontekstu bilo umeće disanja, ali da li si ti nešto od ovih veština, znanja, mogao da prepoznaš i u nekom našem srpskom tradicionalnom kodu? Kako da ne? Kažem, nama je samo žudnja treba da bude neprekidna za istinu. Nekad ćemo pasti, ali kako, eto, baš istočnička izreka kaže, učenik ne ništa da obeća učitelju, samo ništa da će uraditi kako treba. Učenik je smotan, trapav, ne zna ništa.
i dugo ne zna ništa, znači samo mora da obeća da ako padne, da će ustati. I takvi moramo da budemo i to su reči isto našeg učitelja ovamo, kada engleski se prevede perseverance and endurance, znači izdržljivost i istrajnost, to je jedini put za uspeh, znači upornost i samodisciplina. U našoj tradiciji imamo puno znanja o tome. I jedan moj dobri prijatelj, znači monah, je rekao jednu sentencu koju sam ja našao pre 12 godina, a evo može da koristi gledaocima, naravno ona je potpuno opravdana ovom knjigom, i on je ovako rekao, Mirko, dosta godina ima ga, Mirko, da sam samo, bilo mi jako loše, sinoć, kaže, da sam samo malo udahnuo, samo malo, i on kaže, menčice, znaš, izdahnuo bih. Nećete verovati, to je metoda koja u jednom smeru ajurvede, koja je najstariji sistem lečenja na planeti i veoma, veoma temeljan, postoji kao tehnika. Znači, u slučaju napada, osjeća bilo koje vrste napada, u principu treba izdahnuti spontano i držati vazduh koliko god možete. Izgleda neverovatno, ali tako je. Pazite, često se kaže udahni duboko. To je naša tradicija. To se zna u nekim manastirima, to se zna i zna se u našem narodu. Pazite, vrlo interesantno. Onda, našoj tradiciji isto imamo čvrsto povijanje beba. Pazite, to nije samo zbog razvoja kostura i kičme i tako dalje, nego upravo zbog supresiranja deteta da diše duboko, što je veoma, veoma važno. I svuda na planeti gde se vrši čvrsto povijanje, bebe su mnogo zdravije. Tako da to uopšte nije glupa stvar, to je tradicija. Ja sam tu naveo kao Common Sisters u Škotskoj i tako dalje, ali imate u najsurovijim stepama Srednje Azije, gde su temperature od minus 50 do plus 50, ti su ljudi kao da su čelika napravljene, ali oni se od malih nogu sprovode tome, tako da recimo čak se krevetac gde beba spava pokriva i samo mala rupica se ostavlja. Tome dobio se idealna koja je u stvari mnogo sličnija atmosfera majčine utrobi u placenti gde beba, dok se ne rodi, spava i mnogo je brži razvoj i bezbednije zbog razvoja patogena, mnogo veća otpornost na patogene i tako dalje i tako dalje. Tako da čitava znači u našoj tradiciji si zapravo našao dosta kako da ne, dosta kako primjera, da ne. Ali takođe i kako da ne, evo vidite recimo danas po meni broj jedan, znači Butejko metoda se recimo raširila po svetu padom Berlinskog zida, najbolje se primila verovatno u Australiji gde se prvi put i susreo sa metodom, prvi put sam čuo na primjer u Japanu što je vrlo interesantno, pa onda moj učitelj koga sam ja najviše naučio o disanju, Artur Akimov koji živi na liniji Toronto-Filadelfija, na primjer, i na kraju naravno došao sam do najboljih i naučio naš vrlo važan jezik koji svaki Srbin treba da zna, ali i nemate baš uslove da naučite ruski lepo, tako kao što recimo možete engleski ili nemački ili francuski, ali ruski nema baš ozbiljnih, još uvek nema ozbiljnih kurseva na nivou kao što su ovi, kao da, eto, to je jedna zabra, ali naučio sam dosta, dosta dobro ruski i smem slobodno da kažem da je broj jedan danas ime u nauci respiracije i praktičnom todu, znači Andrej Novožilov, lekar, doktor nauka, fizijatar koji operiše i vodi Butejko kliniku u Moskvi, koji je dalje unapredio Butejko metodu, prvenstveno, znači, pored nekih metodika ovako, ali ćemo reći nešto da je baš skoro na ruskoj televiziji o NTV-u gostovao i šta je kazao, da vidite kako tradicija u stvari, i te kako u tradiciji stoji zapisano, mnogo toga uvezano za ove stvari, jer su zaista prave, ili da nisu prave, ne bi bile takve. I on je doprinao recimo nauci respiracije veoma teške slučajeve astme. Astma jedino može da se izleči Butejko metodom, ali postoje kompleksni slučajevi gde je neophodno uvesti kortikosteroide kao terapiju i on kao ekspert za nauku respiracije i kao lekar i kao vrhunski poznavalac Butejko metode je razvio novu metodu koja je potpuno priznata od Svjetske zdravstvene organizacije. I oni imaju svoj sajt baš Butejko Moskovu. I broji se svaki pacijent koji je izlečen sa svim podacima koji vide, oni su, ja mislim, skoro prešli 11-12 hiljada ljudi koji su izlečili od astme u poslednjih 17-18 godina. Znači, ima tu drugih stvari stanja. I izuzetne su to osobe. Uglavnom, gostujući na državnoj televiziji, NTV-u, pre jedno dva meseca, ima taj snimak i na YouTube-u, možete ga pogledati, Andrej Novožilov, to isto mislim da samo na ruskom, on je pokazao, demonstrirao jednu staru samurajsku tehniku
koja se zove samurajsko pero. Nećete verovati. Šta je to? Moja veština u stvari se sastoji iz 9 škola. Ninđucu ne možete da radite od nule, to je nemoguće. Morate da naučite prvo samurajski sistem, obuhvata 6 škola, onda tek idu ninđucu škole, odnosno ninđucu je nadgradnja. Uglavnom, mladi samuraji, pre nego što bi pošli u boj, imali bi pero koje se stavi na njihov oklop i može da se radi, to je nasna varijanta murča pranajame u jogi, na sanskritu tako se zove, i vi samo smete da osjetite toplotu. Znači, ako jače izdišete, osjećate vetar, jel? Znači, tako da ovde je bilo pero i ono ne sme da se pomera. Minimalno 15 minuta mora da izdrže u tom položaju, minimalno. Ako ne, nisu spremni za boj. I samo ih sklone sa strane. Vrlo interesantno. Pazite, savršena buteiko metoda. Vrlo jeftina, vrlo jednostavna. I kad možete da doćete u to stanje, znači da je vaš sistem veoma, veoma zasićen i kiseonikom, ugljen dioksidom i možete da postignete mnogo. Kako si rekao se zove ta metoda? Samuraj pero? Samurajsko pero. Samurajsko pero. Jer se umjesto ruke što stavlja tu u jogi, stavi se pero, znači pero ne sme da treperi. Znači mora da bude miran izdah, ili što moj, znači eminentni praktičar joge, učitelj, pa možda i najeminentni, na ovim prostorima, ne samo u Srbiji, Dragan Lončar, kaže, naziva produženo disanje ili izdržano disanje. Da, Dragan Lončar i govorio na promociji. Jeste, Dragan Lončar poznaje ovu metodu. Ja ne želim da se bavimo sukobima i tako dalje, ali postoji veliki sukob između buteiko metode i joga. Nazovi instruktora u svetu, maltene od prvog dana od kada je krenula ona praktična njena primjena, ali eminentni instruktori i poznavaoci joge, kao što je Dragan Lončar, oni to jako dobro znaju, tu ne može da bude konflikt, to što je istina samo jedna. Da. Mirko, znači, znam da u posljednje vreme, to je nekako inicirano i izlaskom ove knjige prošle godine, da si ti krenuo i u, osim što naravno držiš predavanja na DIF-u, da si krenuo i u neke da tako kažemo, kurseve, jel tako, gde ljudima objašnjivaš metodu pravilnog disanja. Ajde da kažemo gde to ljudi mogu da pronađu u Beogradu, pošto sam sigurna da ima jako puno zainteresovanih. Pa vidite ovako, znači, ja sam u periodu, znači, negde oko 5 godina održavao, kad sam sebi pomogao i vidio da to funkcioniše, ja sam učio, doškolovao se, što se kaže, i na nagovor moje dobre prijateljice, Jelene Medić, ona je organizovala nekoliko grupa u Zemunu i kasnije šire i mi smo održali nekoliko veoma uspešnih radionica. To je dalje bilo odskočna deska na kraju, ja sam rekao ja moram da napišem knjigu, da to sublimiram, da postavimo, da proverimo i da vidimo da li će to izaći. Znači, postojala je korelacija sa ljudima, možda ne tolika koliko bih ja želeo, naravno se posle prebacila izvan granica ove zemlje i tako da do sada nisam brojao, ali možda na 25-30 kursova je održano. Kursevi više nisu moj fokus. Ja ih u okviru mojih treninga i seminara veštine, zato ja uglavnom najviše putujem po svetu, ali nije samo zbog toga. I ja držim treninge i veštine, isto tako uključujem tehnike disanja, ali imam svoju redovnu školu gde vodim, uopšte nikad nisam ni reklamirao. Prvi put možda kažem, mi smo nazvali Aku Yoga, gde sublimiramo sve iz joge, stimulacije akupunkturnog sistema, znači qigonga i tehnike disanja, i to već nekoliko godina vodimo, to su uvek su bez izuzetka praktično zrele osobe, uglavnom majke, ima poneki otac i tako dalje, i naravno svako je dobro došao, ima mladih ljudi, ali uglavnom su zrele osobe koje znaju šta hoće u životu i baš su probirljivi. I imamo sjajnu grupu gde ja, znači, sam sublimirao sve to. Znači, da bi se naučila tehnika disanja, u početku vi morate da primenite urgentne procedure, ali da bi ste odskočili, znači, na jedan viši nivo takozvanog super zdravlja, mora redovno da se vežba, ali mora pravilno da se vežba. Tako da to podrazumeva sve nivoe od fizičkog, emotivnog, mentalnog, psihičkog, supramentalnog, kako god hoćete, okruženja. Znači, da biste bili zdravi, vi ne možete, znači, meni je jako prijatno s vama kad sam tu, ali ako je tu neprijatna osoba, ja ne mogu da kažem da se osjećam prijatno, znači, ja već nisam zdrav. Tako da, kursevi eksplicitno disanja, naravno da sam otvoren i idem, recimo, evo, imam poziv, čak sam ga odbio za Portugaliju, u Lisabonu da držim jedan sad seminar, jer nisam mogao da budem na tri mesta u isto vreme, još tu tehniku ne znam.
ali, pa to je sad ali, neka stvar koju možda naučiš. Od pre nekoliko meseci, znači, pošto je zaista bila velika tražnja i velika je disocijacija ljudi koji im potrebuju, znači, sa stanjem zdravlja. Znači, od ljudi koji su bukvalno na ivici, na rubu smrti. Imam takvih ljudi koji su već i u poznom dobu, ti ljudi koji su pušli po 40 godina i plućnu obstrukciju, ali imaju nevjerojatno jak organizam. Su rekli, više neću. I evo sad su, mogu da ih navedem, bar su u dva stanja, dva nivoa su iznad onog gde su bili. Imamo jako mlade ljude, recimo imamo često stanje paničnog napada koje se, nećete verovati, javi u najlepšem trenutku možda za mladog čoveka, to je doba velike mature. Uh-huh. Pozdravim jednu Danijelu, ona je rekla uvek mogu da je pomenem, uh-huh. Inače ona hapsi regularno i bit će gost kod vas kad ga budete želeli. I njoj se recimo bitno promenio život, uh-huh. Jer je imala stanje paničnih napada. I život joj je bio pakao. Znači, mlada, zdrava devojka koja samo što nije diplomirana na Policijskoj akademiji, tu je, čeka je posao, čeka je sve, čeka je lep život, sve je stalo. Problem, pogrešan obrazac disanja. Ona kao jedna veoma talentovana osoba, vredna, ona se toga latila i to je za mjesec dana je nestalo i nikad više, sad je uspješna mlada majka i, dobro, Mirko, i tako dalje. Dobro, Mirko, sad mi reci gde ljudi mogu da dobiju informaciju? I hoću da vam kažem, znači, ja više i mi drže. Više, znači, imamo, znači, ja nisam želeo, pričam stalno o objektivnosti, ja nisam lekar, mogu da stavim titulu doktora dole, ali ja nisam dr. med. Znači, mi imamo našu jednu ordinaciju, svako može na sajtu umećedisanja.org ili preko vas, znači, lako će naći, može zakazati pregled, pogledati. Uvek učestvujem ja i stručan, kompetentan specijalista, mm-hmm. medicine. To je veoma povoljno napravljeno za braću, sestre Srpkinje, a i šire. Dolaze mm-hmm. ljudi sa svih strana. U principu, grupe su do četvoro, znači porodično. Mm-hmm. Dolaze ljudi, imaju četiri stanje ljudi koje dolaze od jako bolesnih do ljudi humanih koji hoće da pomognu svom. To možda bude dete, to možda bude bračni drug. Ili čovjek koji je u jako lošem stanju, to je neko treće stanje kome je neophodna asistencija. Jer ima, znači, rekli smo, san je najveći problem. Znači, postoje navike spavanja koje moraju da se regulišu, ali u tim teškim slučajevima neophodna je pomoć nekog. I to je, naravno, ako je to neko u vašoj porodici, to je onda najindikovanije tako, tako da u kliničkim uslovima, našoj ordinaciji, veoma komforno, čak mi možemo da formiramo grupe, a može i jedan na jedan, budno oko lekara, moje mišljenje i vežbe, veoma brzo se postižu rezultati i mnogo je brži odgovor. Znači, mi sad ako zakažemo neki seminar, to možda bude nekoliko meseci unapred. Vi ovde, znači, imate šansu da dođete, da zakažete, ali to mi zaista hvala za, kažem, tu reklamu, ali nije mi to cilj. Ko treba, on će doći i smatram da bivši pacijenti treba da, bivši, znači izlečeni pacijenti, znači treba da budu reklama, da, i to je jedino, ali ljudi i to je po meni jedina poštena reklama, a sve ovo ostalo drugo reklama je informacija. Evo tu je ovaj mali flyer koji je opao, mm-hmm. i to je u principu, eto, to sad svi kupci knjige, da, dobiju taj, da, poklon, i zato uz to nešto recimo se dobije, ali vi na prvom pregledu uvek dobijete mišljenje specijaliste, mm-hmm. koji kaže vama je neophodno da imate vašeg vođenog lekara, obično ljudi imaju koji su došli. Incidencija u Srbiji je ista kao incidencija u Evropskoj uniji, znači svaki 20. građanin ima astmu. Poražavajuća je činjenica da su to uglavnom radno sposobni ljudi. Tako da kad sretnete, mi smo evo na fakultetu za sport, kad sam pre neki dan imao predavanje, tu je bila mešana prva, druga i treća godina, mm-hmm. bilo je negde 65 studenata i veoma su hrabri, momci i devojke. Sam rekao, znači među vama bi moralo da bude po zakonu statistike, mada zakon malih brojeva ne važi, ja da odmah ispravim sebe, troje vas bi moralo da ima astmu, ali pošto je, rekoh, radno sposobni, petoro njih je podiglo ruku da imaju astmu. Znači, ja, fakultet i sport. Da. Znači, svaki deseti koga sretnete ima astmu. Odgovorno tvrdim, bez normalizacije disanja nemoguće je izlečiti astmu. Astma nije jedino stanje kojim vi lečite, kojim tehnikom, uspješnom tehnikom disanja, da, lečite, možete izlečiti, ali odgovorno tvrdim da jedino normalizacijom disanja može se izlečiti astma. Kažem, obavezno mora da bude vođeno od strane vašeg lekara. Vaš lekar,
adaptira terapiju, smanjuje, ukida kortikosteroide, ako već postoje pumpice, ili potpuno ukida terapiju, a mi treniramo, učimo vas i ako ljudi, ja do sad nisam imao izuzetka, kogod je usvojio metodu, redovno trenirao, vežbao i naravno vežba dalje, postigao je izuzetne rezultate. Slušaj, to je apsolutno fantastično i ja mislim da je jako dobro što smo upravo eto, na kraju ove godine uradili jednu korisnu emisiju u našoj redovnoj seriji Oslobađanje istorije, ali priznaćeš da je ovo takođe oslobađanje istorije na neki način, jer sve Absolutno. Je istorija, svaki dan koji živimo je istorija našeg života. I mislim da je dobro što smo današnju emisiju posvetili ovoj temi. Kaži mi za kraj, gde putuješ sada? Koja je sledeća tvoja destinacija? Gde ideš? imam ja moju Gorana, Katarinu, Anđelku u jednoj lepoj agenciji turističkoj s kojima ja putujem i ja samo pozovem telefon, karte su kupljene. Moram da ih pomenem, jer su toliko slatki i toliko s njima sarađujem. Pre neki dan sam rezervisao, znači, tri karte. Za tri mesta sam već rezervisao. Prvo bi trebalo da bude Peking, drugo je Tokio, a treće, pa znate i mi Cigani, kako kažemo, dušu. Treba bi da idem u aprilu, malo sa mojom dragom, koji juče rođendan bio, pa ovako čestitam na Sejšele. Pa bravo. Mislim da je dovoljno. bravo. Dakle, ko ćete uhvatiti, čas i ovde, čas i tamo, dobro sam ja to rekla, ali bitno je da ovaj seminar, ova vrsta jedna stručne pomoći takođe u Beogradu postoji, u našoj Srbiji i to je ono što smo hteli da akcentujemo danas u emisiji. Mirko, tebi hvala puno na gostovanju, obećaj da ćeš u pauzi tih nekih putovanja da dođeš ponovo. Da pričamo opet. Obećano. Hvala vam puno. Vama, dragi gledalci, želim srećne praznike i budite i dalje na pravom mestu, a to je Slobodna televizija, Snage naroda, Narodna televizija, moja emisija Oslobađanje istorije, moje ime Vesna Pešić i pošto svako ima Vesnu Pešić kako zaslužuje, vi ste eto danas zaslužili ovu emisiju. Do sledeće subote.